hoće svoje spiske. Ko? Ko oni? Šta tebe boli kurac za njih? Gde tvoj spisak? Gde vaš spisak? Ostali smo mi naš spisak. Ti za trojicu. Ne, ne, ništa, ja ne mogu s njima. Ne mogu, ja ne mogu. Ne ide po spisku. Ne ide po spisku, jeco, ide drugačije su. Pa dobro, neko i da nešto. Pa da će ti. Nisi sama jedeš sa svima. Što mi je sama sa spisku? Dobro, pa šta ima jedan... Ti ćeš, Jelena, da dobiješ ono što jedeš sama, a nas, Petro, ćemo da delimo isto to koliko ti dobiješ, to je nemoguće. Evo ti, evo ti... I šta? Ajde, drži, samo izađi ne predgovar. Jelena, evo ti hleb. Wow. Mogu si imati pola hljeba. Ona je jedna. Ajde sad. Pola hljeba. Redi, ne može. Pola mi je. Uzmi pola sa gospođom Marino. Aj sad ko je dobio, izađi, jeco, ljubite, brat. Anđela, Sofija, ajde. E, imam ideju. Daj odmah svima po jedan karton jaja. Na troje ljudi. Čekaj, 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 samo. Nemoj, ajmo sad. Krenut ćemo, brate, ko traka. U krezu kad uđe. Može. Ovo, ovo, ovo. Ajde, formirajte koloru vođe grupa. Daj, Vjera, daj jednu kesu. Šta si uzela 20 kesa? Uzeli ste, izađite. Nema, to je to. Ja za vas. Ma to je to. Evo, ti primio ću kolo. Ajde, to je to, izađite. Ne vredi, evo, opet su svi otišli tamo. Molim vas, ljudi. Aj, molim vas. Ko je uzao s kesama? Rod, gdje mi ovaj? Aj, pogledaj ta mužica koji ima kesa, ti razvijemo napad. Izlazite, ne valite. Adame, nemoj nikome da daje. Ne, ovako, Rodni, izađi napolje. Neka. Šta ćeš ti? Ja uzimam. Nek stoji, neka gleda. Ne mešam se u to. Igore, Ivane, neka njega neka gleda. Ne mešam se u to. Za koga uzimaš, Božo? Evo, ja ću prak da uzmem, nećemo. Izađi, uzmem. Za koga? Koliko os ima, Anđele? Njih dvoje. Ne može za dvoje, morate dve grupe spojiti. Napravite se po četvrlo. Idi, nađi još dvoje. Koji još dvoje? Jeste vas dvoje? Ti i ona dvoje. Mi smo četvrlo. A šta reći uz Božom, ljudi, jedete. Dođi vamo. Čekaj malo, ne vredi ovako, stani Milice. Samo da imeš. Evo, samo da imeš. 3, 6, 9, 12, 15, 16. 16. Nas, trojici. Dođi vamo, dođi četvrlo. Po jednom pakovanje jaja na troje ljudi. Evo, nas, trojici. Ne mogu kesu. Ne mogu kesu. Adam, Adam, daj kesu jednu. Koliko vas ima u pubu? Ne, ne, ovako, ne, ne, ne. Koliko vas ima u pubu? Aj, samo se odmaknite tamo. Ne može, ne vredi. Aj, pomerite se tamo. Pomerite se, ljudi, šta vam znači metar, jedan ništa? Pomerite se šanka. Ajde. Evo sad ovako. Jedna riža. Jedno brašno. Jedna jaja. Jedna jaja. Kečap ćete dosti ovdje da namažate. Sardina. Ovo. Hljeb ćemo na kraju, Anđele moj. Ulje, dijelimo svi. Ulje, nema ništa. Da, ulje se dijelimo. Zvickalice. Dve paštete. Dvije paštete. Ukada ti krile žutke? Dve nudle. Tri nudle. Jedne viršle. Dve nudle, nema viršle. Dve nudle. A ne vredi, pa ne može drugačije. Jedne viršle. Jedne makarone. Daj mi nož, daj mi nož. Jedne makarone. Daj mi nož. Evo, ne treba ti nož, to se cepa. Ne, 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 ovo hoću. Pa samo. Daj nož. I donesem veliki nož u to. Nema. Ne, ne vredi, opet svi ulaze unutra. Salame, ovo smo dali. Da nam kričku. Cigare ćemo poslije dijeliti. Cigare na kraju. Ajmo. E, ajde, dosta. Ko je ovo dobio, nek ide. Šta da radimo? Ajmo, nova. Nova tu. Odavde i ide. E, a sve što ostane, onda će ponovo da se deli. Znači, ulje, kečap. E, bravo, daj prvo osnovne namirnice svima. Ovo ostalo, ajde. Isto ovo sad napravim. Riža. Je ova jede ovo? Daj ovo mi ovamo, ovaj čumrini. Neka, stojimo tu tume kod Kristijan ga i hrani. Brašno, jaja, jedna tunjevina. Sardina. Evo, grickalica jedna. Grickalica. Koliko pašteta? Tri, evo. I mijenjajte se, imaš ovo, mijenjam Škodu za Trabanta, šifra govno za govno. Dobre, stavili smo to. Nudle. Ovo što se mrdi, brano, tebe. Pa ja, pa on, pa ona, pa ona. Ne može tako. Ljudi, žbati pa kore. Ajde, nemojte sami tome da razložite. Viršle. Čime? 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 Ajde, Čime? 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 Ajde, Siktar. Ko hoće? Ajde. Čime? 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 Ne može troje. Čime? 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 Dani!
Stani! Stani! Ko je s tobom? Ti, ko je s tobom? Ima toga za sve. Evo ti si s njima napad. Pa bit će isto, sve isto ide. Dobro, ko ima dvoje u grupi? Aleksandra i ja. Evo, evo Aleksandra i... Šta pre, neću s njima? Pa ne znaš što onda? Peco, s kim si ti? Evo. Pa je nije otišla ona lodjena za pecu i neću. Ovo je vodno. Ne možete vas troje da delite. Deli po petoro ljudi. Sve ćemo da sedemo. Da vidimo gdje da se zavolimo. Ko spava tamo? Stani vam, mi će spava. Njih su dve, njima manje od sada. Pusti sto. Evo da je opet. Damir je stalno sa njima. Nije, Damir je sa njima. Iskane vredi, drugovi. Vratit ćemo pare, šta si dobila, sabereš, ostalo ćeš dobit para. Neko će sigurno profulat. A s kim je onda ona sad? Ovdje su svi spiskom. Sve ću vam dati vaše spiske. Jesu. Kakav krem, ono? Ono koji je krem. Slušaj, što se tiče krema, aj svi počinju. Idite, donesite čaše. Da vam sipam po čašu. Evo, krem i paljba. Ovdje sam njoj dao, sa kim je ona sada? Na meni njemu si... Uzela je ona, bre, ne možete da uzimate, nemoj neko da uzima. Miljane, za ovu grupu nama nisi dao hleb. Sad sam dao nekom hlebu u ruke uzo je. Daj joj hleb da ide, molim te, samo da je oči moje ne gledaju. Samo zađi. Ajte zađi. Ko hoće euro krem? Ko hoće euro krem, nek donese šolju. Aj dalje. Daj kašu. Šta je? Stani! Sa kim je Marina? Čega? Čebra, ja sam s ovima dole, ali ajde, hoćeš šta hoćeš. Ajde, ja Marko, šta je ti? Kečap i ovo ćemo sve dijeliti. Sve na gomilu u kuhinju, u regal. Ne može u regal, to će stajati ovdje kod njega. Kurac, na gomilu neće biti ni gomilu ni ničega. Ulje, sve stoji. Daj im ovo jedno. Preguraj to, šta da radimo? Ajde, pa što ćete? Pa me briga, bre, ja mogu da ne jedem, bre, jebe mi se. Ne treba nam par mreći. Okej, još bolje. Začince i to sve, to se deli, to ne može se... To sve na jedno mesto i... I ovo, Aleda, isto to... Da, Kristijane, sklonite onda začince, to ne delimo, to nek stoji. Začine, ulje i ovo, sve skloni. Aleve, paprike, skloni. Spusti ulje dole. Miljane. Evo ti ovo. Ja, Tamara i Cere. Ne može, troje moja četvrta. Evo ti ovo. Pa ništa onda, jedi ga, sad čujete kad se svi razliš. Svi su se naši, bilo i po dvoje, pa su i naši. Morate na četvrta ovdje. Miljane. Za nas pirinoć ne. Tebi sam dao. Ništa nisi meni dao. S kim si ti? Ajde, s kim? Bilo ona, reka si da si s njom. Ali ta je izašla sa prate, jedno je. Pošto si izašla s njom? Mene, s pune kese otišla ona. Ko je izašao s pune kese? Ne mogu, ljubavi, da ću se... Možeš da nađeš četvrtog. Evo, Dijana, s kim si ti? Sa Anastasijom, evo. Evo je, dođi, Anastasija. Ma ko je Anastasija? Bila je s onom novom iz Beča. Ne, rekla je sa Miljanom da ide. Ne, ona je s Miljanom. Nema veze, daj njih dvoje i vas dvoje, eto. Evo, tamo si. Pa šta me pitaš, šta si? Kafe nema, kafu će pijete ko u vojsci. Ujutru ustajete svi zajedno u šerpi da se kuva. Pa šta ćeš me ti? Gde bi ružić? Džabe sve ove kurete. Daj za nas. S kim si ti, Marina? Ne, nijem hljeb tamo. Božo. Adame! A ubacit ćemo se, daj kje se, ajde. Božo! Jesi ti dobio sve? Paljba! Šta, šta ću ja? Evo, Miljane! Ajde. Ne, ja, ti, Ivan i Anita. Ko je dobio, neka izađe. Izađite! Ljubo, super, jedu oni. Ne može da se uzme sad. Ajde, izađi. Daj jedan hleb, ja sam... Daj hleb, jedan. Nema, nema. Jedan makarone, vidimo makarone. Idu. Evo, drone. Baci brašno. Ima se napravi nešto.